osnovna škola Sveti Sava je uvek otvorena i za medije, i za roditelje, i za sve ljude sa dobrom namerom. Došlo je do nekog nesporazuma sa manjim brojem roditelja. Roditelji su dobili neko obaveštenje na neki tajni način iz nekih kanala koji su meni nepoznati, nisu saslušali, nisu čuli ni jednu ni drugu stranu priče. To je možda 10-15 roditelja. Njihovi predstavnici su bili jutros na razgovoru gde smo danas sasvim konstruktivno razgovarali i pričali o tom mogućem problemu koji njih brine. Kao što znate, svaka škola, pa i naša, u toku avgusta meseca, posle završenih godišnjih odmora, ima sastanke timova stručnih veća gde se analiziraju rezultati rada u protekloj školskoj godini. Mi smo imali puno sastanaka na pedagoškom kolegijumu i na timu za obezbeđivanje kvaliteta ustanove. Razgovarali smo i o aktuelnoj situaciji koja je još uvek. Znate da virus COVID ne miruje, da je prekinuta redovna nastava 15. marta, da je proglašeno vanredno stanje i da smo od onda izvodili nastavu online. Mogu da kažem da naš tim nije u potpunosti zadovoljan načinom online realizacije nastave. Bolja je nastava bila u starijim razredima, gde smo radili na platformi Microsoft Teams i koja se pokazala vrlo dobro, dok su u razrednoj nastavi učitelji, profesori koristili uglavnom kanale komunikacije. Velika je razlika između kanala komunikacije i platforme za online učenje, što je dovelo do toga da i u stručnom uputstvu koje je ovog leta izašlo, da je zabranjeno izvoditi nastavu na kanalima komunikacije, to su razne Viber grupe, Facebook grupe, WhatsApp i tako dalje, ne mogu da se setim sve šta je, i da škola treba da se opredeli za jednu ili jednu po ciklusu platformu, to jest sistem za daljinsko učenje, jedan za mlađi razrede, jedan za stariji ili jedan za oba ciklusa. Mi smo se opredelili za Microsoft Teams na nivou cele škole, jer se pokazao dobro i još od 2016. smo uveli programski paket Office 365 za obrazovanje, besplatno smo ga dobili od Microsofta i uglavnom znači sve planove, svu komunikaciju smo vodili preko tog programskog paketa, čiji je sastavni deo i aplikacija Microsoft Teams. U toku avgusta meseca imali smo još jednu obuku za korišćenje ove platforme koja je pre par dana i završena. Znate i sami da mi nismo svi isti, da jednostavno neki ljudi su bolji govornici, bolje komuniciraju, neki su bolji umetnici, neki su bolji mislioci, neki su bolji u tehnici. Jednostavno, a svi smo mi dobri u metodici, u neposrednom načinu rada sa decom, zato smo se i školovali. Postoje ljudi koji su i starijih godina, iz ugroženih su grupa, piju puno lekova, imaju strah od velikog broja ljudi u svom okruženju. Razmišljali smo o svemu tome, takođe smo razmišljali i o porodičnim situacijama, gde u porodicama pojedinih radnika postoje jako stari i bolesni ljudi. Jednostavno, zadatak tima za obezbeđivanje kvaliteta je bio da sagleda sve aspekte, sve resurse škole i sve mogućnosti i da na najbolji način u ovom trenutku koji je zaista specifičan,
i zahteva puno razmišljanja i preključe izašao i novi plan i program rada pod posebnim uslovima, da napravimo ono što je najbolje za našu decu pre svega, za učenike ove škole. Znate i sami da je parola naše škole mesto gde su deca na prvom mestu. I zaista, bez obzira na to što smo doneli odluku da zamenimo veći broj učitelja, to jest da im omogućimo da rade gde mislimo da oni mogu da pokažu svoj maksimum i da najbolje rade, neki u neposrednom radu sa decom, a neki će sigurno imati mnogo više potrebe za online radom, da svakog stavimo ove godine, dok su ti specijalni epidemiološki uslovi, na pravo mesto i da deca budu zadovoljna i da dobiju mnogo više znanja nego što su dobili prošle godine u drugom polugodištu.